Britney, gde smo? Treba već da budemo tamo. Hajde, pogledaj u mapi, ne mogu više. Okej, hajde da se zaustavimo i pogledamo. Aha, mi smo tu, a naš cilj je tu. To je ispred našeg nosa. Da, konačno. Kako je dobro što smo našli ovo slatko tajno blago. Cool. Nešto se dešava. Joj, i jesmo to u izazovu? Neverovatno. Čokoladna hrana protiv bubblegum. Devojke, šta je kod vas? Liči na medeni žele, ali jedna ima sa ukusom bubblegum, a druga sa ukusom Kit Kata. Hajde, šta pre da probamo? Šta čekate? Ja sam prva. Stiskam flašu. Da. To je predobro. Čokoladni žele. Oduševljena sam. Došla mi je ideja. Uzimam štapić od sladoleda. Ubacujem ga u žele. A sada stiskam. Eto, gledajte. Izašao je sladoled. Predobro. Treba ga samo zalediti. Imam sprej za hlađenje. Da. Zaledio se. Vreme je da ga probam. Predobro. Blago meni. Dobro, sad je moj red. Stiskam flašu. To je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Sad ću da naduvam balon. Gledajte. Da, kako moćno. Hoću još. Baš dobro. Treba mi veliki balon. Eto, spremna sam da ga naduvam. Wow, uspelo je. A sad ću ga vezati. Pogledajte, sad imam svoj roza balon. Cool. Jess, ovo je za tebe. Cool, hvala. A ja mogu naduvati još. Eto, još jedan balon. Izvoli, Jess. A Britney, koliko balona želiš napraviti? Kad ćeš prestati? Jo, Britney, ne mogu više da ih držim. Ne, sad ću odleteti. U pomoć! Jess, gde ćeš? Šta je to palo? Pa to je čokoladni sladoled. Predobro. Spasite me! Ne! Ptica će sada probušiti balon i pašću! Padam! U pomoć! Jess se vraća! Ups! Sletanje nije bilo baš prijatno. Opa, sladoled! Odnela ga je ptica! Ups! Izvinjavam se. Wow, kako dobra igrica! Tako je zabavna. Hoćete i vi da je probate? To je igrica Multidosor. Može se instalirati na App Store-u ili Google Play-u. Hajde zajedno da se igramo. Šta je sad kod vas? Wow, a Britney ima ceo aparat sa žvakama. A šta je kod Jess? Čokolada sa tabasco? Trebalo bi da je ljuta. Jess, ne brini. Neka Britney počne. Čudno, ne mogu da okrenem to. Hajde, zašto neće? Šta nije u redu sa ovim aparatom? Ne razumem. Pa tu je rupica za pare. Dakle, vreme je da razbijem svoju kasicu. Imam puno novčića u njoj. Ubacujem aparat i okrećem. Wow, dobila sam odmah 2 žvakice. Probat ću ih. Wow, kako dobri baloni ispadaju. Hoću još. Treba izvaditi sve žvake. Stavit ću odmah nekoliko usta. Tako je. Još jedna, još i još. Jess, a sada gledaj šta će biti. Wow, to je bilo moćno.
Jo, kod mene je tabasko. A zašto nemam sreće? Okej, a sad ću da probam. A, kako se puši? A, dobro, a, nadam se da ću preživeti. Čokolada je mnogo ukusna, da znaš. Da, sviđa mi se. Ne mogu prestati da je jedem. Čekajte. O, ne. A, počelo je. Jao, čokolade i mala iznenađenja. A Britney, moramo pomoći Jess. Sad će izgoreti. O, aparat je eksplodirao. O ne, moje žvake. Sva haljina mi je lepljiva, ali to je bilo zabavno. Wow, šokirana sam. Jess je dobila kantu sa nutelom. Cool. A šta je kod Britney? Ju, kako odvratno. To je žvaka sa ukusom smrdljivog sira. Ja počinjem. Probat ću moju nutelu. Sigurno ukusna kao i uvek. Tu treba veća kašika. O, da. To je ukusno kao i uvek. Oduševljena sam. Čekajte, došla mi je ideja. Treba napraviti sendvič sa nutelom. Da, tako je. Namazat ću što više nutele po hlebu. Divno, jedva čekam da probam to. Zašto ja nemam sreće? Morat ću da probam ovu gadnu žvaku. Ajoj, miriše gore od smrdljivca. Okej, probat ću malo. O ne, to je iznad mojih snaga. Ne, neću to jesti. Nije mi dobro. O, čak i balon smrdi. Moj veliki sendvič sa nutelom je spreman. A vreme je da ga probam. Šta to tako smrdi? Britney, jesi to ti? Ne, nego žvaka. I meni je muka od tog mirisa. O, nutela. Hoću da je probam dok Jess ne vidi. Hitno mi treba nešto slatko. Došla mi je ideja. Namazat ću nutelu na užasnu žvaku. Tako će mi biti malo lakše da je pojedem. Ostalo je samo promešati sve. Da. Otvaram. Wow, napravila sam čokoladnu žvaku. Hoću što pre da je probam. Jess, vidi, to je čokoladna žvaka. Hoćeš? Naravno, probat ću. Baš je lepa. A sad ću napraviti balon. Što? O ne, kako smrdi? Pa to je smrdljiva žvaka. Fuj. Da, tako sam ih htjela. A sada mogu pojesti sendvič sa nutelom. O da, izgleda jako dobro. A ukus je još bolji. Kako sam pametna. Kako lepe zvezdice. Hoću da vam pokažem novu igricu. Zove se Multidosort. To je najbolja igrica na svetu. Možete instalirati u Google Playu i App Storeu. Hajde da se igramo zajedno. Biće jako zabavno.